znamo da pčele prave med. To slatko, tečno zlato koje obožavaju ljubitelji čaja, medvedi i jazavci. Insekti kao što su bumbari ili ose mogu da naprave manje količine meda. Ali med koji znamo i volimo prave pčele. Tačnije 7 vrsta medonosnih pčela. Pčele prave med pre svega kako bi osigurale izvor hrane za crne dane. Kako bi imale šta da jedu kada nema hrane na polju. Tada bi na miru mogle da uživaju u slatkom medu koji je sklonjen u košnici. Odgovornost za pravljenje ovih zaliha pada na ženke radilice. To nije njihova jedina uloga. One brinu i o kraljici koja polaže jaja, o kojima takođe brinu ove radilice. Kraljica može godišnje da izleže preko 250.000 jajašaca, a preko 1.000.000 za svog života. A gde su mužijaci? Pa njihova uloga je da oplode kraljicu i da umru. Ali da se vratimo na vredne radilice. One usisavaju nektar sa cvetova i smeštaju ga u medni želudac. Kada napune ovaj rezervoar, nektar predaju u košnicu gde se smešta u saće. Kako to izgleda? Pa recimo da dotična pčela ispljune nektar drugoj pčeli u usta, koja tada pljucne isti u saće. U tom procesu pčela koja smešta nektar u saće dodaje poseban enzim koji se zove invertaza. To što pčela donese još uvek nije med. Taj nektar je više neka šećerna vodica, što znači da može da ispari. Tada na scenu stupa invertaza, koja ovaj prirodni šećer razbije u jednostavnije molekule glukoze i fruktoze, transformišući ih vremenom u nešto što neće jednostavno ispariti. U tom stadijumu nektar je i dalje redak, još uvek ima preko 70% vode, dok gotov med ima manje od 19%. Da bi se otarasile nepotrebne vode, genijalne pčele počinju da mataraju krilima, kreirajući fen koji će isušiti suvišnu vodu. Kada se oslobode viška vode i nektar postane ono što zovemo med, vredne radilice zatvore saće. Tako uskladišten, med može da traje praktično večno. A jesu slatke te pčele. Hvala vam što ste gledali Supernauku. Vidimo se!